Dobar dan i dobrodošli u seriju Matematika u srcu. Nalazimo se u Nišu i današnjoj emisiji predstavit će se Milan Danković i Vuk Bibić, učenici gimnazije Bora Stanković u Nišu. Oni su vredni, uspešni, vole matematiku, sport, muziku, ali voli da se druže sa svojim vršnjacima. Nemački matematičar David Hilbert je zapisao: "Matematika je kao nauka nedeljiva celina. To je organizam čija je vitalnost uslovljena povezanošću svih njegovih delova." Pa da pogledamo emisiju. Naša gimnazija je od početka svog nastanka imala smerove koji su ukazivali da će to biti neka matematička, odnosno matematičko-tehnička gimnazija. Bez obzira što je prošla nekoliko reformi obrazovanja, ona i dalje ostala poznata po dobrim matematičarima. Nedavno smo dobili i smer za obdarene učenike u Računarskoj gimnaziji, to je smer za specijalce na neki način sa 20 učenika. I kao još jednu karakteristiku škole imamo i bilingvalno dvojezično odeljenje od 30 učenika prirodno-matematičkog smera. Naši đaci su dosta uspešni, s obzirom da upisujemo najbolje učenike grada. Sa prvim željama je veliki broj učenika i tu smo negde u vrhu svih gimnazija Srbije. Tako da neki uspeh koji škola postiže možemo da zahvalimo i tim đacima koje dobijemo, koji su u startu dobri, ali i zahtevaju veliku odgovornost profesora i veliki rad da bi se taj uspeh zadržao. Ja sam Vuk Bibić, učenik sam trećeg razreda računarskog smera gimnazije Bora Stanković u Nišu. Ja sam Milan Danković, učenik sam trećeg razreda prirodno-matematičkog smera gimnazije Bora Stanković u Nišu. Moj talent je prva primetila učiteljica još u trećem razredu. Tada sam prvi put počeo da se takmičim i tada je sve krenulo svojim tokom. Sam taj osjećaj za matematiku razvio se negdje između trećeg i četvrtog razreda kad sam još bio kod učitelja. Radili smo mnogo zadataka, kući sam se sa tatom pripremao i tad smo primetili talent, tu neku moju želju. Počeo sam da se takmičim u trećem razredu osnovne škole, tada sam osvajao prva mesta na opštinskim i okružnim takmičenjima iz matematike. Takođe u trećem razredu učestvovao sam u još jednom takmičenju koje se zvalo Olovka piše srcem ovde u Nišu i tada smo osvojili prvo mesto i računar za našu osnovnu školu. Nastavio sam da se takmičim od petog do osmog razreda iz fizike, hemije, programiranja. U sedmom razredu sam osvojio drugo mesto na republičkom takmičenju iz hemije. U osmom razredu sam učestvovao na Srpskoj informatičkoj olimpijadi, to je takmičenje iz programiranja. Takođe bio sam i đak generacije u osnovnoj školi. U prvom razredu srednje škole osvojio sam drugu nagradu iz matematike na republičkom takmičenju. U drugom razredu sam učestvovao na republičkom takmičenju iz matematike i programiranja. Takođe u prvom i drugom razredu osvajao sam prvo i drugo mesto na takmičenju iz informatičke pismenosti Dabar. Učestvovao sam na takmičenjima Misliša i Kengur bez granica. Prošle godine sam osvojio treću nagradu na takmičenju Kengur bez granica. Moja najdraža nagrada je drugo mesto na republičkom takmičenju iz matematike u prvom razredu. Rezultate na takmičenjima počeo sam da beležim u četvrtom razredu. Tada sam krenuo da se takmičim iz matematike. Osvajao sam nagrade na opštinskim i okružnim takmičenjima, ali najvažnije nagrade su druga i treća nagrada na republičkim takmičenjima iz matematike. Hteo sam da to svoje znanje iz matematike primenim i na neke druge oblasti. Posle sam se takmičio iz fizike i do sada osvojio sam 4 republičke nagrade, od toga 2 druge i 2 treće nagrade i jednu pohvalu. To su ujedno moje najdraže nagrade.
Takođe, takmičio sam se na takmičenju Dabar, tu sam osvojio zlatno priznanje. Bio sam učenik generacije osnovne škole Radoje Domanović. Iz škole poneo sam i tri posebne diplome za posebno angažovanje i rezultate prikazane u matematici, fizici i fizičkom vaspitanju. Sa školom sam se takođe takmičio u ekipnom sportu košarci, bili smo prvaci grada i prvaci regiona. Na takmičenjima Misliša i Kenguru osvojio sam pohvale prošle godine. Dobio sam i 5 vidovdanskih nagrada grada Niša. Takođe, autor sam i dva rada na IESTEC Students Project Conference na elektronskom fakultetu. Prihvaćen je rad pod nazivom Matematičko klatno i aplikacija. Taj rad ima za cilj da učenicima srednjih škola približi fiziku, da ne posmatraju samo kao kroz zadatke i formule, to jest primjenu formula, već i kao kompjutersku aplikaciju koju mogu da upotrebljavaju prilikom rešavanja istih ili prilikom učenja na kompjuteru. Takođe, ove godine postao sam i mladi ambasador grada Niša. Milan Danković je učenik prirodno-matematičkog smera i svestran je što se tiče predmeta u kojima je učestvovao na takmičenjima. To su matematika, fizika, a osim toga je dobar sportista, bavi se borilačkim veštinama. Ug Bibić je učenik odeljenja specijalnog za obdarene u računarskoj gimnaziji. On je opredeljen za matematiku i računarske predmete, učestvuje na takmičenjima iz računarstva i postiže znatne uspehe i to je u stvari jedan mali naučnik. A zašto si upisao baš ovu gimnaziju? Ja sam od uvek znao da je ova gimnazija matematička gimnazija i moj otac je išao u ovu gimnaziju, tako da od uvek sam imao tu neku želju da baš nju upišem. Međutim, kada sam bio osmi razred, saznao sam da ovde postoji specijalno računarsko odeljenje, tako da, s obzirom da sam od uvek zanimao i računari i programiranje, odlučio sam da baš to odeljenje upišem. Čuo sam mnoge preporuke o njoj, pogotovo za prirodno-matematički smer, koji mi nudi široko obrazovanje, pogotovo iz matematike i ostalih prirodnih nauka, za koje je matematika neophodna. Ona je sama baza za te nauke. Mene su, znači, još u osnovnoj školi privukle prirodne nauke i baš zbog toga sam upisao u gimnaziju. Pa, profesori su pre svega jako prijateljski raspoloženi, uvek nam izlaze u susret, možemo svašta da naučimo od njih. Vuk je jedan divan momak, njega sam upoznao budući da sa ovim učenicima radim isključivo na pripremi takmičenja. Radi se u principu o gradivu koje je van okvira formalnog obrazovanja uopšte u Srbiji, tako da stvari koje oni rade su u principu skup znanja koje krase programere današnjice. U septembru smo imali takmičenje na kome su osvojili 3. mesto na CodeCraftu. Već za manje od mesec dana imamo još jedno takmičenje. Radi se o 6. Telekomovom konkursu za najbolju Android aplikaciju, gde takođe očekujemo uspeh. Vuk je divan drugi i stvarno se puno trudi kad uči i sve to. Ali mu nikad nije problem da pomogne i drugima. Često mi je pomagao i sa Hemijom i sa svima i stvarno jeste dobar drug. Čak i ima vremena i za druge stvari osim škole. Ponekad. Iako ga dosta zezamo zbog toga što je najmlađi u odeljenju, ali lepo to prihvati i zna da je šala. On kada treba da se družimo, zna za šalu, zna kako da napravi neku foru. Zanimljiv je. A drugo, za učenje u školi, dobro, već svako se čuje, Vuk je odličan učenik, matematiku zna fenomenalno, fiziku isto, programiranje, sve te prirodne nauke on super zna. Na ekskurziji nam je bilo super. Iskreno ću reći da u sobi s Vukom je uvek bilo najveće društvo i uvek su bile najveći broj devojaka tamo. Tako da to vam jednu stvar za Vuka može reći. Što se tiče Vuka, on je super dečko i ako neko nekim slučajem ne može nešto da uradi, on će pomoći drugome da njegov tim osvoje nagradu i pobedi, kao što je uradio i na takmičenju CodeCraft. Profesori su veoma dobri, trude se da nam na što bolji način prenesu znanje, imaju razumevanja kada imamo
takmičenje ili kada su u toku pripreme za takmičenje, profesori drugih predmeta imaju razumevanja za izostanke zbog dodatne nastave, kojih naravno nije puno, trudimo se da toga bude što manje. Moj utisak o ovom odeljenju da je odeljenje odlično što se tiče matematike. Ima par njih koji su prilično talentovani, jedan od njih je naravno Milan. Što se njega lično tiče, primetila bih da ima odlične ideje, da za svaki zadatak prosto nađe različitu ideju u odnosu na ostale. Logičar je, brzo razmišlja, odlično računa. Ja sam prilično zadovoljna sa celim odeljenjem i radom, pogotovo sa njim. Pa, mogu da kažem da mi je Milan dobar drug kao drugi iz klupe. Takođe, mislim da je jako dobar matematičar i da je izuzetno dobar prijatelj. Da uvek je tu da vas sasluša kad vam nešto treba. Nebitno da li su to samo problemi u školi, ako nešto ne znamo, da li imate neke možda ljubavne probleme ili porodične. I uvek zna da vam da izuzetno dobar savet. Mi smo zajedno trenirali košarku dugi niz godina i živjeli smo u naselju koje su relativno blizu i većinu vremena smo provodili zajedno od puta od škole do kuće i zajedno veoma često izlazimo i družimo se. Ono što Milena izdvaja od okoline jeste da on jako dobro povezuje gradivo i što zna šta hoće i što je svojim trudom i zalaganjem dostigao jedan određeni nivo koji je zaista visoki, koji je na nekom višem nivou nego generacija. Verujem da će Milan u budućnosti biti jako dobar i da će imati izuzetne uspehe, zato što je to stvarno zasluži, tako što svojim radom on dostiže sve. Šta misliš o takmičenjima? Takmičenja su za mene neki način da se odvojim od ostatka svojih vršnjaka, da pokažem svoj talenat. Takmičenja su jedan bitni deo mog života. Takmičenja su odlična prilika da se pokaže sav naš trud i rad u proteklom periodu. Mogu biti relevantna, to jest pravi odraz našeg znanja, ali se dešava da nekad to nije tako. Mislim da takmičenje jesu pravi pokazatelj znanja, zato što u školi sada su, uglavnom su svi odlični, uglavnom svi imaju dobre ocene, tako da jedini način da nekako iskažemo to svoje znanje i svoj talent jeste kroz takmičenje. Pripreme teku učenjem teorije, zatim izradom zadataka. Ne može se odmah preći na najteže zadatke, radi se postepeno, svakodnevno. Pripreme nisu kratke, ne vežbamo toliko samo i zadatke, već vežbamo i mogućnost da održimo koncentraciju na visokom nivou tokom određenog vremena da bismo na takmičenju mogli svo vreme da posvetimo radu. Veći deo vremena vežbam sam kod kuće. Naravno, profesori su uvek tu. Ako ne umemo da rešimo neki zadatak, ako nam nešto nije jasno, oni su tu da nam pomognu. Drže dodatne nastave. Kada ne mogu da rešim neki zadatak, pokušavam da ga rešim na različite načine, jer sama suština rešavanja je da se problem sagleda iz više različitih uglova, perspektiva. Kada ne ide, nekad ostavim zadatak po strani, rešavam druge zadatke, onda se kroz 2-3 dana vratim na isti zadatak. Ako na kraju ne mogu, tražim pomoć od profesora. Uglavnom, ako je to neki teži zadatak, radim ga i do sat vremena, sat i po pre nego što odustanem i pogledam rešenje ili pitam profesora. A kako dolaziš do ideje? Do ideje za zadatak dolazim sagledavanjem problema samog zadatka iz više različitih uglova, pokušavanjem da ga rešim na različite načine i samim tim neka od tih ideja bude uspešna i dođem do konačnog rešenja. Uglavnom, mi za zadatke iz geometrije je, da kažem, potrebna neka ideja i prosto, ne znam, prosto ideja sama dolazi. Faktor sreće je najmanje bitan na takmičenju, najvažniji je rad, ali sreća je potrebna u pojedinim situacijama. Neko ko se takmiči, ko ide na takmičenja, bi trebalo da bude dobar u svim oblastima, tako da sreća i nije neki veliki faktor. Dan pre takmičenje uglavnom se odmaram. Ne vežbam zadatke tog dana, već pokušavam da se što više opustim, da ne budem pod stresom.
Trema je postojala u početku na mojim prvim takmičenjima, međutim kasnije kada je prolazilo više i više takmičenja, trema je nestala. Postoji samo mala pozitivna trema koja u stvari daje podstrek da budem što bolji. Takmičio sam se iz puno različitih predmeta i puno puta sam bio na takmičenjima, tako da sada je ta trema gotovo nestala. Šta misliš, šta je važnije, rad ili talent? Rad je važniji od talenta. Talent čini samo mali deo, dok su rad i upornost glavni faktori za naš uspeh. Talent naravno da igra veliku ulogu u uspehu, ali rad je znatno bitniji. Rad čini 90% uspeha, ako ne i više. Kako doživljavaš uspeh, a kako neuspeh? Neuspeh doživljavam samo kao još jedan podstrek da na sledećem takmičenju budem što bolji, da se prikažem u boljem svetlu, dok uspeh smatram kao potvrdu svog truda i rada. Puno se radujem kada osvojim neku nagradu ili nešto drugo kada uspem. Neuspeh mi nije toliko, ne predstavlja mi toliko veliki problem. Razočaram se, ali to nije toliko strašno. Kada doživim uspeh, sebe častim sa nekoliko dana odmora, dam sebi priliku da se odmorim od same te atmosfere, od takmičenja, od zadataka. Kada doživim neki uspeh, obično dam sebi neko slobodno vreme, malo se opustim, izađem sa drugarima. O sebi mislim da sam jedna veoma uporna i ambiciozna osoba. Trudim se da svaki problem koji se nađe ispred mene rešim do kraja i veoma sam istrajan u tome. Kaže, veoma sam druželjubiv i volim da se bavim sportom. Ne volim toliko da pričam o sebi, ali mislim da sam jako uporna osoba, da sam istrajan u svom radu i da sam, što se tiče drugih aspekata, komunikativan, druželjubiv. Koju oblast matematike najviše voliš i zašto? Omiljena oblast iz matematike mi je kombinatorika. U toj oblasti nema nikakvih ograničenja, važna je samo mašta, mašta autora zadataka i naša mašta pri rešavanju istih i samo to je granica. Dve oblasti koje najviše volim iz matematike jesu kombinatorika i logika. Logiku zato što je najprimenljivije u svakodnevnom životu, a kombinatoriku zato što me to, jel te, prebrojavanje na neki način fascinira. Osim matematike, najzanimljivije su mi fizika i informatika i kroz školovanje trudim se da što više znanja steknem iz tih oblasti. Osim matematike, bavim se i programiranjem, zato sam i upisao računarski smer u svojoj gimnaziji. Osim što se programiranjem bavim u školi, bavim se i u slobodno vreme. Tokom prošlog leta stažirao sam u jednoj niškoj programerskoj firmi. Tu sam dosta naučio. Matematička logika je jako bitna za svakodnevni život, jako najizglednije tako. Svakog dana pomaže mi u raznim zaključivanjima, dovodi me do nekih zaključaka do kojih možda ne bih mogao da dođem bez nje. Volim da rešavam razne logičke probleme koji nisu vezani sa matematikom, već samo sa razmišljanjem i onda sa tim nekim iskustvom iz matematike i matematičke logike lakše dolazim do rešenja tih problema. Naprimjer, primjenjena matematika, dok sam u autobusu i putujem negde, video sam vetrenjače i bilo mi je veoma interesantno da računam brzine krajeva elipsa na vetrenjači. Obrazovanje je važno u životu svakog čoveka. Kroz školovanje mi saznajemo šta su misle ljudi pre nas, šta misle naši savremenici, upoznajemo se sa njihovim otkrićima i to nas podstiče da i mi uradimo nešto tako. U školi možda ne možemo baš da steknemo sva znanja koje će kasnije da nam trebaju, moramo i sami da se trudimo, ali naravno da je obrazovanje nešto najbitnije i obrazovanje zapravo pokazuje koliko neki čovek vredi. Školstvo bi promenio broj i raspored časova. Tokom jednog dana ja imam 6 časova sa 6 različitih predmeta, dok bih više volio da imam više časova jednog ili dva predmeta tokom dana i svakog dana različite grupe predmeta. Mislim da bi časovi trebalo da, naročito ovaj moj računarski smer, da bi časovi trebali da sadrže malo više prakse, malo više primenjivanja toga što smo naučili, a malo manje suvoparne teorije.
Gitaru sam počeo da sviram u osmom razredu. Mnogi ljudi su mi rekli da je to možda kasno da počne da se svira neki instrument. Međutim, ja nisam hteo da sviram klasiku ili nešto mnogo profesionalno, prosto sviram gitaru da bih zabavio sebe i društvo. Sviram muziku koju inače slušam. U slobodno vreme volim da izlazim sa društvom. Često volimo da idemo na neke svirke koje se održavaju tu po Nišu i neke, jel to možda, i veće koncerte. Volim da vozim biciklu, da sviram gitaru. Mislim da je druženje jako bitno, zato što pre svega sutradan, kada ćemo verovatno da radimo u nekim većim timovima gde je komunikacija jako bitna, a osim toga ne treba i ne može svaki dan da se svede samo na rad, na učenje. Najviše volim da čitam kriminalističke romane, kao što su recimo Sherlock Holmes. Volim i kriminalističke serije i filmove. Volim da putujem, školske ekskurzije su jedan vid putovanja. Ove godine smo išli u Beč, Prag i Budimpeštu. Osim toga, sa roditeljima sam već nekoliko puta bio u Beču. Bio sam u Parizu, to je bila nagrada od mojih bake i deke zato što sam bio đak generacije u osnovnoj školi. Slobodno vreme bavim se sportom, gledam filmove, provodim vreme sa porodicom i prijateljima i to su neke stvari koje me ispunjavaju i čine srećnim. Druženje i vreme provedeno sa prijateljima mi mnogo znači. Sa njima mogu da budem skroz opušten, pričam o različitim temama, odmorim se od ostalih stvari. Prosto nemam toliko vremena da van školske literature čitam još nešto. Najviše sam voleo da čitam Branka Ćopića. Njegovi romani me privlače zato što se spominje dečački život. On opisuje svoje detinjstvo kroz to i to me privlači da vidim kako su se nekada ranije zabavljala deca. Treniram brazilsku džiu-džicu, trenirao sam košarku, bavim se biciklizmom. Jedno od najlepših putovanja bila mi je srednjoškolska ekskurzija ove godine. Obišli smo Beč, Prag i Budimpeštu. Najveći utisak od ta tri grada na mene ostavio je Beč, kao jedan veoma miran grad, veoma prijatnih ljudi, veoma lepe arhitekture, lepih građevina i to je ostavilo najveći utisak na mene. Živim sa svojom porodicom, sa sestrom, mamom i tatom. Oni su mi najveća podrška u životu. Milan, osim matematike, ima mnoga druga interesovanja i naravno mi kao porodica trudili smo se da izađemo u susret i da ga podržimo u svemu onome gde je on pokazao svoje interesovanja. Ta njegova upornost, to je u stvari njegova najveća vrlina. Znači, uporan i kad se njemu da neki zadatak, dok ne reši taj zadatak, on će istrajati u tome, rešavati, pokušavati i što mi podržavamo jer mislimo da bez upornosti prosto nema rezultata. Sa sestrom imam specijalan odnos koji samo nas dvoje razumemo. Volim da provodim vreme sa njom. Učio sam iz koja da vozi biciklu, što mi je veoma drago zato što se ja bavim biciklizmom i uspio sam da joj pomognem da savlada to. Živim sa roditeljima, jedinac sam i roditelji su od uvek bili jako velika podrška i uvek su bili tu za mene. Vuk je jedan skroman, odmeren i nenametljiv dečak. Još od početka svog školovanja pokazuje veliku odgovornost i veliku disciplinu prema svojim školskim obavezama, što se kasnije pokazalo kao jako dobro. Vrlo rano je pokazao interesovanje prema prirodnim naukama, matematici i informatici pre svega, a kasnije i prema programiranju. Sam je odabrao gimnaziju koju se upisao, odnosno računarski smer u toj gimnaziji, a mi kao roditelji naravno smo ga podržali u svemu tome. Moj cilj je najpre da završim ovu gimnaziju, a nakon toga ciljem da upišem neki od prestižnih svetskih fakulteta kao što su recimo Oxford ili Cambridge. Trenutni cilj mi je da steknem što više znanja kroz ovu gimnaziju i da kasnije upišem elektronski fakultet u Nišu ili elektrotehnički fakultet u Beogradu. Za 10 godina ja se nadam da ću do tada da, jel te, završim fakultet, da možda čak i doktoriram, to mi je još jedan od ciljeva. I nakon toga se nadam da ću da radim u nekoj većoj
programerskoj firmi, da se bavim nekim istraživanjima, nekim malo naprednijim tehnikama programiranja. Sebe kroz 10 godina vidim sa završenim fakultetom, kao ostvarenog čoveka sa porodicom, koji će raditi neki zanimljiv posao koji nije monoton i suvopar.